Liga socijaldemokrata Vojvodine još jednom želi da pozove svoje birače i svoje članove i svoje simpatizere da u drugom krugu predsedničkih izbora 20. maja podrže na izborima predsedničkog kandidata izborne liste Izbor za bolji život Borisa Tadića. 22 godine vodimo politiku koja se uvek suprotstavljala nasilju, mržnji, podelama, ratovima, i naša je obaveza upravo zbog te 22-godišnje politike da pomognemo Borisu Tadiću na bilo koji način na koji to možemo da učinimo, da pobedi Tomislava Nikolića na izborima u nedelju i da ostane predsednik Republike Srbije.